Gospodine Đorđeviću, očekujemo da sa ukidanjem vanrednih mera počne polako da radi i sportski centar. Ovde smo na gradskom, odnosno zatvorenom bazenu. Očišćen je bazen, imali ste ovih dana mnogo posla, pa evo da kažemo šta je sve urađeno i kakvi su vaši planovi. Pa jeste, mi smo počeli još pre 20 dana generalno da sređujemo bazen. I ne samo bazen, kao što ste svedoci, mi održavamo i kosimo kej. Kej je u perfektnom stanju, mi se ponosimo time. Uradili smo generalno čišćenje hale kej, radimo ga još uvek. I na kraju onaj najteži posao je bio zatvoreni bazen, jer on je jedan kompleksan objekat i zahteva puno posla. Znači, zahteva kompletno čišćenje, ispuštali smo bazen, pa smo dezinfikovali i teretane i spa centar. Sada menjamo one rezervne delove, filtere, čistimo i otprilike 3 nedelje je prošlo. Kao što vidite, bazen je pun, spreman je. Za naše posjetioce čekamo da vlada Srbije dozvoli korišćenje zatvorenih bazena. Teretane ćemo tad puštiti, jer to je još uvek samo preporuka vlade. Nas očekuje, pošto je u jednom objektu, mi prosto fizički ne možemo da puštimo samo teretane. Tako da se nadam da ćemo već sledeće nedelje, kada voda dostigne optimalnu temperaturu od 26-27 stepena, jer se sada grejemo sada na suncu, na solarnim ovim ćelijama ispred bazena, a vreme je oblačno, negde 21 stepen, 22, čekamo šta 3-4 stepena, čekamo odluku vlade Srbije, nadam se da ćemo za nedelju dana otvoriti prvo zatvoreni bazen, jer po meni on spada u one objekte koji su sigurni za korišćenje, relativno sigurni, jer mi imamo najsavremenije ove uređaje dole za florisanje, imamo kako se zovu, ti kompjuteri koji sve to održavaju i mislim da ultravioletne ono zračenje, imamo te dezobarijere, sve što zahteva prečišćavanje vode, ovde je voda iza nas, izlazi na pijaću vodu i mislim da ćemo u toku naredne četvrtak, petak, subota već dopustiti našim građanima da koriste blagodeti zatvorenog bazena. Ono što su uradili neke svetske sportske federacije, da su kvalifikovali sportove, one nebezbedne i bezbedne. Vaterpolo i plivanje su u kategoriji jedan u najbezbednije sportove, dok na primjer borlački sportove gde smo mi ili košarka gde ima kontakt, ovdje kao u onim najnebezbednijim. Znači, što se tiče tih svetskih preporuka, bazen i korišćenje bazena ovdje je najbezbedniji vid, pored napolju treniranja, najbezbedniji vid sportske rekreacije, sportske trenira, tako da, što se tiče toga, on je potpuno bezbedan. E, samo da kažemo i to, gospodine Đorđeviću, s obzirom da ljudi u bazenu su bezbedni ili imaju veliku bezbednost, voda je klorisana, ali dok se dođe do bazena, da li to znači da svi koji dolaze morat će da imaju rukavice, maske i da se vodi distanca fizička upravo tamo gde se presplačimo, kupamo i tako? Pa da, to je preporuka vlade, to je u stvari uputstvo koje mi moramo da koristimo, već smo imali kontrole iz okruga. Znači, sve one preporuke koje važe o distancu sa maskama, normalno u bazenu neće biti maske, čekamo bliže instrukcije za bazen, ali sve ono što je piše na sajtu vlade, na sajtu Ministarstva omladine i sporta, mi moramo da koristimo, znači to su dezobarijere, to su dezinfekcija, mi smo za to već spremni, samo čekamo, kažem, i normalno ta distanca socijalna koja mora da se koristi i na bazenu, mi imamo ovde tako da će spasioci i svi ovi koji rade na bazenu, to znači kontrolisati, naročito tu distancu i ovde u bazenu nećemo puštati velike grupe. Kažem, još uvijek niko ne zna i nema precizne informacije za bazen, za teretane smo dobili, ali za teretane je samo preporuka, ja kažem, pošto je u istom objektu i objekat zahteva puštanje rad bazena zbog ventilacije pre svega, jer je ventilacija za ceo objekat isti, u Kali Kej također. Preporuke ćemo naravno strogo znači, poštovati, ta distanca, maske, rukavice, sve što treba, znači, o tome nema diskusije.